Jučerašnja utakmica finala Kupa Vojvodine za rukometaše Spartaka bio je sedmi meč u poslednje tri nedelje. U tim susretima u kojima su nanizali zapažene rezultate u Superligi i najmasovnijem takmičenju, Subotičani su iscrpli i poslednji atom snage, pa je uz značajne kadrovske probleme i to uticalo da na kraju ostanu bez pobedničkog pehara u takmičenju za Kup Vojvodine. Da nevolja bude veća, protiv super beli gaša Lavova iz Bačke Palanke i izabranici trenera Slaviše Lakovića, sinoć su Jaši Tomiću igrali bez iskusnog Stefana Jankovića, kojim istekao ugovor sa Subotičanima, a u timu nije bilo ni Alekse Maksića, ali ni mladog Uroša Kolundžića. Klub je uspeo da se izvuče iz svih problema i na kraju sigurno svi iz kluba i mi igrači moramo biti zadovoljni rezultatom. Mi smo trenutno sedmi na tabeli, vezali smo 4-5 pobjeda za redom, tako da sigurno svi treba budemo zadovoljni. Na početku smo imali jako puno problema, sponzor nam je otkazao dva dana bukvalno pre početka prvenstva. Bilo je tu stvarno jako dosta problema, da li ćemo se razići, da li nećemo, ali mi smo odlučili da ostanemo i hvala Bogu to je sve neko nagradio. Utakmicom finala Kupa Vojvodine za rukometaše Spartaka zvanično je završena ovogodišnja takmičarska sezona u koju su oni ušli sa ogromnim problemima jer su u poslednji moment ostali bez generalnog sponzora pa su klub napustili najbolji pojedinci. U jednoj takvoj nezavidnoj situaciji trener Slaviša Laković nastavio je da radi sa mladim i još nedovoljno afirmisanim igračima koji su iz kola u kolo igrali sve bolje i sigurnije pa su i rezultati počeli polako da pristižu tako da su do kraja jesenje polusezone u Superligi Subotičani uspeli da sakupe 13 bodova i u konkurenciji 12 ekipa prolećnu trku za bodove dočekaće na sedmoj poziciji na tabeli. Posle jedne, sve u svemu, ipak uspešne sezone, Subotičani su od danas zvanično na zasluženom odmoru, koji će im potrajati sve do 10. januara naredne godine, kada će startovati pripreme za drugi, odlučujući deo šampionata u kojem će pokušati da izbore što bolji položaj na tabeli. Uz pomoć trenera Slaviše Lakovića uspeli smo da sve to namestimo i da se vratimo na taj pravi kolosek i da pobeđujemo utakmice. Posle tog teškog perioda dobili smo i novu upravu. Stvarno bih ovom prilikom zahvalio se njima na svemu jer stvarno su uneli neku novu hemiju ekipu i puno se zalažu i trude se oko nas. Imamo sve uslove za rad i slobodni smo tamo do negde 10. januara. Tako da ćemo imati 22-23 dana za odmor. Posle 21 odigrane utakmice, fudbaleri Spartaka sa 4 pobede, 7 remija, 10 poraza i sa 19 postignuta i 33 primljena gola, osvojili su 19 bodova i u konkurenciji 16 ekipa zauzeli su plasman na 12. mestu na tabeli Superlige. Nakon nedeljne utakmice protiv Voždovca, plavi golubovi otišli su na zimski odmor, koji će im trajati do 9. januara, dok će prolećni ciklus takmičenja u domaćem elitnom društvu startovati 16. februara naredne godine, kada će Subotičani biti gosti poslednje plasiranog Dinama iz Vranja. Prošle sezone smo završili na 4. poziciji u domaćem prvenstvu i obezbedili učešće u kvalifikacijama za Ligu Evrope, gde smo nakon pobede nad irskim Kolerajnom ostvarili najveći uspeh u istoriji našeg kluba tako što smo izbacili Spartu iz Praga. To učešće u kvalifikacijama za Ligu Evrope je ostavilo traga na naše rezultate u domaćem prvenstvu, gde smo se takođe mučili sa povredama i umorom, ali ja sam ubeđen da će i igrači i stručni štab u nastavku prvenstva dati sve od sebe kako bismo ostvarili što bolje rezultate. Ekspedicija Rvačkog kluba Spartak juče je otputovala u iranski grad Ardabil, gde će se u naredna dva dana organizovati klubsko svetsko prvenstvo u rvanju grčko-rimskim stilom. Na ovom elitnom takmičenju snage će odmeriti 10 trenutno najboljih rvačkih ekipa na svetu, a Subotičani, za koje neće nastupati olimpijski šampion Davor Štefanek, bit će pojačani za braću Nemeš i Nikolaja Dobreva iz Renjaninskog Proletera, koji za Bobana Živanovića, super teškaša Beogradskog Partizana, dok će od starosedelaca boje Spartaka braniti Kristijan Gazdak, Tamaš Nađ, Aleksandar Maksimović, Oliver Tot, Sabolč Horvat i kapiten Dejan Franković.